I pozdrav svima, dobrodošli u novi video. U ovom videu rešavamo zadatak izračunaj zbir razliku proizvodi količnik dva razlomka. Ta dva razlomka imaju zajednički imenioce, u ovom zadatku je imenioc i kod prvog i kod drugog razlomka 4. Kako rešavamo ovaj prvi zadatak sa sabiranjem? Imamo 3 četvrtine plus 1 četvrtina. S obzirom da imaju isti imenilac, možemo odmah da napišemo jedinstvenu razlomačku crtu, dole u imenilcu će nam biti četvorka, a gore sabiramo brojioce, dakle gore će biti 3 plus 1, i to je sad dalje jednako, 3 plus 1 to je 4, i kroz 4 ovu četvorku smo prepisali, i sad imamo četvorku i četvorku, možemo da ih skratimo sa 4, gore i dole, 4 kada podelimo sa 4 dobit ćemo 1 i 4 kada podelimo sa 4 dobit ćemo 1 i to je dakle 1 kroz 1. 1 kroz 1 je kao da smo napisali 1 podeljeno sa 1, a 1 podeljeno sa 1 to je 1. Isto tako radimo i oduzimanje. Opet imenilac im je isti, pa ga samo prepišemo, napišemo zajedničku razlomačku crtu, a gore u pravilcu oduzimamo, dakle napišemo 3 minus 1, to je dalje jednako, 3 minus 1 je 2, četvorku dole prepišemo, sad možemo da skratimo dvojku i četvorku sa 2, dvojku kad podelimo sa 2 ostaće 1, a četvorku kad podelimo sa 2 ostaće 2, i dobit će se da imamo kao rešenje razlomak 1 polovina. Sad ovde kada vršimo množenje, bez obzira da li se radi o razlomcima sa istim ili različitim imenjocima, dakle množimo prvilac sa prvilacem, imenilac sa imenjocem, dakle množit ćemo 3 puta 1 pa kroz 4 puta 4, to je dalje jednako, 3 puta 1 to je 3, kroz 4 puta 4 to je 16. Zadatak pod D, imamo deljenje. Taj zadatak radimo tako što 3 četvrtine prepišemo, umjesto znaka podeljeno napišemo znak puta, a ovaj razlomak obrnemo, dakle ovdje je bio 1 četvrtina, a sada ćemo da ga obrnemo i bit će 4 kroz 1, i to je sad dalje jednako. Kod množenja, kao što smo rekli, množimo ovaj sa ovim i ovaj sa ovim, ali pre nego što izvršimo množenje uvek gledamo da li nešto može da se skrati. U ovom slučaju možemo da skratimo ovu četvorku i ovu četvorku sa 4. Ovde će ostati 1 i ovde 1, jer kad se 4 podeli sa 4 ostane 1. I onda množimo ovu trojku jedinicu. Ajde, mogu da napišem šta nam je ostalo ovako. Koristit će zajedničku razlomačku crtu. Dakle imamo 3 puta 1 kroz 1 puta 1. To je dalje jednako, 3 puta 1 je 3, kroz 1 puta 1 to je 1. Sad razlomak 3 kroz 1 možemo drugačije da napišemo kao 3 podeljeno sa 1, a 3 podeljeno sa 1 to je 3. Dakle, u ovom videu smo radili zadatak gde smo primenjivali osnovne računske operacije nad dva ista razlomka. To bi bilo sve u ovom videu. Nadam se da vam je bio koristan, ne zaboravite se pretplatiti na naš kanal, a mi se uskoro vidimo u nekom narednom videu. Pozdrav i sve najbolje!